Šalom le kulam svima. Ovaj, pozdrav svima. Ovo, da snimiti jedan video. Uskoro uh, sam mora da snimim, ovo prosto sam mora da izjasnim svoje mišljenje, svoj stav i prosto svoju neku ideologiju i tako dalje. Ukoliko su razapeli ovaj, ljudi kad sam u, ubacio jednu sliku vezanu za je, horoskop, Eto to je ova slika I e, tu su me tipa razapili tipa bukvalno to je ne znam od Sotone ovo ja kažem Ovi Srbacovci -pa generalni tipa Ovaj Crkveni hrišćani Neću da budem uvredljivali Stvarno su ograničeni kao krug Ovaj ja u sledeći Postoji tipa uh, Sotona uh, od svega će da napravi ludilo mozg. Znači, bukvalno tvorac stvara on uništava. I to je tako kroz celu istoriju. Tvorac ga dopušta, mislim, on ga dopušta i ovaj... Dost. Sotona je ograničen. Mislim, on je, jeste ograničen i mentalno, ali je ograničen u smislu da Sotona ne može dočini ništa, ali bukvalno ne može, recimo, ja sam on i ja hoću da, ne znam, da ovo bacim. Lupam. Ja ne mogu to da bacim. Ako on to naminuje. Posto ja mogu da poželim u glavi ne znam šta, ako tvorac to ne aminuje i kaže da, možeš to da činiš, on može samo to da misli. Znači, recimo, Sotona mene mrzi, lupam. I on kaže, hoću Iliju da spalim, hoću da mu, ne znam, ja da mu pobijem, ne znam, ja da mu ubijem ženu, da mu ubijem majku, ovog, pera perića, Miki Mikića, ovog. Ne znam šta, to hoću tipa da ga razbolim, da mu pustim bolest, sad ću da mu tipa ne znam šta, ne znam čini, ne, ne, znam. On to samo može samo da misli u svoj glavi. Bolesno. Ali, to može da, da sprovede u delo. Tek kad tvorac kaže amen, možeš, čini mu to. Kao što je u, evo, u vezi, kako je bilo u vezi proroka Jova. To kaže pismo. Kaže, jednoga dana dođu sinovi Jehovini, Hašemovi, da stanu pred Jehovu, a među njima pristupi i Satan, to je anđel, taj Satan. Znači kaže, došli su da stanu pred Jehovu, sinovi ova Jehovini, to su anđeli, I kaže, a među tim sinovima je bio i Satan. Satan. I kaže, Jahveh upita Satanu. čini pričao sa njim? I mnogi kažu, kaže, a, to se priča sam pričao sa nekima, kaže, a, Sotona i Jahve su isto biće. On je tipa, i on je tipa, i drugo šta, po toj logici, šta, tvorac priča sa, sa samim sobom, tipa, ne znam, ja, da Et, to je bolestno. to uglom, to, okolom, tipa, tako priča ovi ateisti. Oni kao, tvorac je kao pun mržnje, ovo, on je kao neki sadista, ovo, ono, on, i on, tipa, on je i tvorac, on je i sotona. Pa šta, da kaže, jahve upita satanu, šta, on je pitao samog sebe. Mislim, malo palite mozak, ti ću Kaže, jahve upita satanu odakle dolaziš? On ga pita. Odakle dolaziš? On kaže. Što Evo, prođu zemlju, sam prolazio, prolazio zemlju, objelazio je i obiđu ih celu. Odgovori on. Nato će mu Jahve. Nisi li zapazio možda mog slugu Jova? njemu na zemlji nema ravni. On je najbolji čovjek na, na svetu u tom trenutku bio. Čovjek je to neporočan i pravedan. Boji se Jehove mene i kloni zla. A Satan mu odgovori. A Satan odgovori Jahvi. Zar se Jov uzal od Jehove boji? Zar se on tebe uzal od boji? kaže, zar nizi od, og, ogradio njega kuću mu i sav posad njegov, blagoslovio si delo njegovih ruku, stoku su, si mu namnožio po zemlji, ali pruži samo jednom i dirni mu u dobra. Kaže, u lice će te prokleti. Kaže, on te ne dira, on, on te voli jer si mu podario stoku, ženu, decu, decu, ovaj, kuću si mu gradio, sve ono, top, sve vrh. Ali kaže se o to njemu. Dirni mu nešto, če znači, ne znam ja, pobi mu stoku, ne znam ja, decu, ovo ono, ne znam ja, razboli ga. Kaže, u lice će te prokleti. A pošto tvorac je, ne bi bio tvorac da nije najmudri od svega. I kažem, neka ti bude. Steo? Može. Reče Jehova satani. Sa svime što ima, radi što ti je drago. Samo ruku svoju na njega ne diži. I Satan ode ispred lica Jahvina. Znači, Sotona a, je limitiran, on je ograničen. Znači, on nije mogo da, aha, smeta mi Jovel najviše od svih ljudi voli tvorca, ubit ga. Šta? Pošlem demona, on ga rokne, on mu, ne znam, ja učinim mu nešto moza da se sam, on samo ubije ili tipa tako nešto. Ovaj, i to je to. Pa ne može. Sotona i demoni su limitirani. Oni su ograničeni, mentalno su ograničeni i fizički su ograničeni, ne mogu da čine sve što hoće. Samo što im tvorac amin kaže, a meni je onda, mo, onda kao što je sad da rekao i ovu, ovom, ovom sotoni, za Jova, ova. Kaže, dopustiti sve, sve je dano u tvoje ruki njegovo, ali samo jedno, samo jedno ne smiješ da učiniš, jedno ne smiješ. To je da mu, to je da mu udneš život. Tako isto meni, on može da me, on može da me, on može da me, on. Ali samo može da mi učini nešto što tvorac Aminu je za mene da kaže Amen, može, idi i kod Ilije i učini mu to nešto. Ali nebitno, ja sam skrenao sa teme. Ova, tako da kažem, Sotona je limitiran i bukvalno tvorac stvara. On to, znači, recimo, tvorac je stvorio ovu kapu. Tvorac je stvorio ovu kapu. I tvorac je stvorio ovu kapu savršenom, bez mane. nije lupam, nije ovo, ali lupam, ću dan primjer. Stvorio savršenu kap. Savršenu kapu. tvora, onda Sotona da uzme ovo, ako mu tvoraš da pusti. Da uzme, ovaj, da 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 ovu kapu, kapu i da od nje napravi cirkus. Da stave neke šestice, da, je, da stave neke rogove, da je, ne znam ja, pravi me u kon cirkus, kono, ne za mja. Dakor da mi treba se bavimo izvorom nečega, a ne ro što je nastalo od toga nečega. Znači tipecimo to su mene napali za astrologiju. Ja kažem, postoji dibliska astrologija, stroge sa tog pisma i postoji satanistička astrologija. Koji su to na? Uzeo i od nje pravio cirkus. Isto kao što uzeo uzeo reci uzeo za ove kačkete, jedan pravi cirkus ovaj o kako se zove znači da li mi možete na na kapit isto malo kerkit onoš ovaj. ovaj i tako je sotona upravo to učinio znači on je uzeo biblijsku astrologiju, astrologiju tog pisma i od nje napravio je cirkus. Znači, ja kad sam, ja imam neke ljude, nebitno da ih ne kome se radi, koje se bave astrologijom, ali ne to biblijskom, nekom ovom tom paganskom tom, koja je luciferijanska, koja je tako je izmenjena svoj smisao i svrhu i prosto sve. Skinem u kojom i smeta mi na Oko mi Ovaj, i Bukovno imaju, jer kad sam to čitao, ja sam se kidao, sam se valjao od smeha. Oni bukvalo kažu, ne znam, ti astrolozi, ti uciferinolozi. Od 1. januara do 5. januara moraš srediti kući. Ne možeš, ne možeš, ne znam, tu kola, ne znam, nešto strašno, srediti kući. E ja u tu astrologiju Tu ko ti kaže, sedi tad kući, tad se ženi, tad se seli, jer ti je retno, retrogradni Merkur ušao u petu kuću u srednjom polje, e ja u tu astrologiju ne verujem. Znači ja u astrologiju, koja od ljude prave robove, da veruju toliko da, recimo, ja lupam. Ja hoću da se selim za mesec dana, Lupam. U Izrav. I meni kaže ta neka mučenica, mi kaže, Ilija, nemoj da se seliš u, u Izrav za mesec dana, jer je to aspekt za tebe najnepogodniji, jer ti je retrogradni Merkur urušao u sredno polje, a ne znam ja, a tvoji, ne znam ja, ne znam ja, tvoja Venera ti je ušla u sazvežđe sa Jupiterom u, u osmom polju, neke nebuloze, i ti ako se budeš preselio za mesec dana u Izrael, za tebe će to da bude katastrof, katastrof, katastrofi, Ako se budeš preselio za dva meseca, onda okej. Okay. I tu je naša slobodna volja obrisana. A tvorac nam je dao slobodnu volju. Tako da ja verujem u biblijsku astrologiju, astrologiju Fjodog pisma, jer na nebesima postoje 12 polja. 12 polja. Iz kojeg izlaze duše? Tvorac stvore sve duše, on je nazvan gospodarem svih duša, I on prosto ima na nebesima 12 polja, jer broj 12 ima vrlo bitnu ulogu. Broj 12 je broj, broj izabranih. Znači, logično je da na nebesimu ima 12 zemlje, 12 polja, jer je broj 12 u biblijskoj numerologiji simbol za izabrane. Znači, 12 apostola, 12 proroka, 12 sinovi zreljivih, i zabrani. I zabrani pleme Izriljevo. I zabrani proroci. I zabrani apostoli. Ova, onda, na kraju vremena, kaže tvorac, da će da spasi od po plemenu po 12.000 sinovi Izriljevih. 12.000 plemena Judino, 12.000 plemena Babinjajvinovo, ne znam ja, Gadovo, Danovo, Efraimovo, tako dalje. Znači, to je simbol zabrani, zabranih. I logično je, ako postoje 12 polja, to su izabrane i zabrane duše, ih je stvora, stvori, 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 ih je zabrao i stvorio da, da budu živi, da, da, da žive. To su i zabrani. Znači, svako ko je stvoren, ko, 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 je rođen, imao pare, nemao pare, ne, ne, ne znam šta da mu se dešava u životu. On treba da bude sretan zbog jedne jedine stvari jer je stvoren, jer postoji, koliko bi, mislim, to je bukvalno, malo bolesno za reći, ali koliko bi neko, mislim, da ne znam, da postoji, ne znam, neki akvarim, ili tipa tako nešto, da je prosto, ima, postoje neka bića koje nisu stvorena, ali imaju neku, ne ima znam, informaciju, koliko bi dali, Zato samo da ih stvora stvori. Znači, dokolno su oni u nekom akvarimu i gledaju neke život, tipa samo kao, samo da otvore, otvore oči i bukalo ko biljke da, da, da stoje. Znači, ko su biljke da stoje ovaj, i da ne mogu da se ni pomeru ništa, visime, samo da mukulno mogu da vide. I mukulno bi oni rekli, hoću da postojim. Hoću da postojim. I mi postojimo, tvorac ne stvorio da možemo da dišemo, da jedemo, da, da, se krećemo, da prosto budemo živi. I to je najveći poklon koji, najveći poklon koji je tvorac dao nama. Da budemo živi. Či svako od nas treba, treba da, da kaže sebi alo, ja živim. Ja sam živo biće. Ja postojim. Ja hodam, ja jedem, ja, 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 ja gledam. I to je nešto najvažnije što postoji. Nema pare, ima pare, ima i jeti pare. Život je najbitniji. I to kaže kaže pismo. Kaže šta čoveku vredi da zadobi ceo svet a dušu svoju izgubi. Kaže koliko će novaca dati. Da spasi dušu i samim tim život svoj. Kaže da kaže. Sve će dati. Čovjek će da dati sve. Da spasi život svoj. Dušu svoju. Tako da. Ovo, ja kažem. Postoji biblijska numerologija. I biblijska astrologija. Koje tvora stvori. Jer kod tvorca. Svaki broj. Ima svoju simboliku. I šta je to nego biblijska numerologija. Numerologija ali to je broj a biblijska je Biblija stoji iza nje. Broj 40 je simbol kušnje, simbol kušanja, kao što je Mesija bio kušan od strane tvorca 30 dana na gore kušanja u Izraelu, u Jerihonu, u Jerihonu, tipa ta, ta neki deo. I bio kušan. Tvorac je isto kao Jovu, to to pusti to isto isto kao so jeva, za ova dopusti za Mesiju rekao je hoćeš da kušaš mog sina hoćeš evo ti babet evo ti kušaj ga a da ćeš da vidiš da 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 ćeš da vidiš da ćeš ti da se baš budala i ne dopustio što to da ide da da kuša Mesiju i vide ne ne može to ništa bukvalno to je armirani veto da ćeš ti Uh, bicik, biciklom i to pokvarenom na beton. Juče ovo sam moj se. I ovaj, znači, onda vremen Moisije. Moisije dva puta po 40 dana išao išao na goru. Na Sinaj. Da priča sa tvorcem i da mu tvorac da, da zakon. Onda, broj sedam je broj punine, broj savršenstva. To je broj samog tvorca. Jer je stvorio svet za sedam dana. Punina kaže Tvorac da ima 7 puta 7 pari očiju. Kaže, a ovih 7 pari očiju su jehovine oči i one pretražuju svu zemlju. Či ima 7 pari očiju za 7 dana ima, ima svadan duhova ispred sebe Tvorac kaže Postoje u otkrivanju tipa na broj na broja sedam anđela, sedam zbornica, sedam zala, sedam ovaj, pečata i tako dalje. Tako da, kod tvorca punina ima broj sedam. Logično, ako je punina broj sedam, jedno od toga je praznina, to je nesavršeno, i to je broj šest. Zato je simbol satanetog anđela šesto 66, jer broj 6 je simbol ima, ima, ima dve simbolike, prva je simbol materijalizma, materije nešto što je mrtvo što je materijalno jer smo mi, kao ljudi naše telo je stvoreno 6 dana 6 znači, dana je stvoren čovek stvaranja to je simbol materije materijalizma znači, on je stvoreno biće I broj 6 je simbol za čoveka. I kaže. Broj izveden je broj čovekov, A to je 666. Znači broj čovekov je 6. A 666. To polovo treba da se uzima. biblijska numerologija. U sume broj 3. I broj 6. Broj 3. Ima simboliku slavljenja. Obožavanja nečega. Jer u hebrejskom imate i otkrivenje, imate i u to su u Starom Savezu, gde kaže svet, svet, svet. Tri puta se ponavlja. Svet, svet, svet. Ti je hova koji si stvorio nebo i zemlju, ti si vladar svega, kaže pismo. Kaže svet, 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 kad doš, kad doš, kad doš. velam vajed. Či tri puta kaže kad doš, kad doš, kad doš. Znači, to je simbol slavljenja. Svet, svet, svet. Koja je svet? Tvorac. Znači, svet, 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 kada oš, kada oš, kada oš. Imate tri broj za slavljenje i broj šest materijalizma, materije. Nešto što je nesavršeno. I dobijete šest, šest, šest. To je simbolika slavljenja, obožavanja nesavršene materije. Znači, 666 ima simboliku 3 i simboliku 6. 3 simbolika obožavanja, sladenja. 6 je simbolika nesavršenosti, nepunine materije, materializma. Jer čovek bez duha je materija, mrtvo biće, kao telefon. Kao telefon, nešto neživo i broj šest je broj toga, broj tri je broj slavljenja, i to je slavljenje materizma, materije. I to kaže da to žlik zveri. Znači to kaže obožavanje materializma, materije. To je simbolika 666. A upravo na kovanici bitcoina imate ih pisano 666. I to je to otkriće da kaže kogod nema to, Zigzverin, Bitcoin, a to koin. Uh, Nači kuća kuća blaga. Bet bit bet i kuća dom coin je kovanica, kuća je kovanice. Kuća blaga u prevodu. imate bit imate uh, bet imate imate uh, Тав у Бет. Бет и Тав. Бетје кућа, дом, а Тав је знак. Тав је знак, ознака. И то је кућа знака богатства и со И ви tu ту како се зове обожавање материјализма. И upravo тај биткоин сада настао и ко кога не буде имао. Novo ovaj će je ne vrlo skoro da se ukine kao postojanje, ali tipa će smitrati da je previše prljavi, prljavi zbog korone i zbog drugih virusa, virusa, koje, virusa koji će da budu kasnije. Ovaj će da se ukine papir i novo ovaj će da tipa širi zarazu, tu se prosi od ruke do ruke, evo ono. Evo tipa kad sam je bio u izru. Ova, ja gore u ovaj avionu, htio da kupim neke načere za majku. Kao poklon. Skrono sam ima tamo neke komplikacije, neke tamo po aerodromu, skrono nisam imao ima vremena da kupujem poklone. I on rekao, ajde kupit ću, tipa ovaj na aerodromu, to je tamo u avionu. I ja vidim katalog, tipa, tipa, katalog tipa ko ovaj telefon, Ove, i ti vidim neke neke nocere 20 dolara. I ja vadim 20 dolara, imao sam sitno 20 dolara kod mene u novčaniku, ja njemu, Ti pitan ga, ovaj, uh, do you have uh, sunglasses, this, lalala, this, fuma lala, se On kao meni, yes, just a second plus, lalala. Lala. Tamo otišao iza, donu mi te neke naočare i ja mu dam pare. I on kao meni, sorry, man, no, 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 only, only, only card. Ja mu kažem, I don't have a card, only cash, on community. No, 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 no cash, only card. Пијам мему, по, sorry, It's okay, don't have, or like card, or oh, vono. И тоа тоа. Буквално ме ближи до моток. Чујеш не има папира се платења на сина. Само јас се поидути по има неки телефон и за некој кодски. O, i ko hoče da kupi nešto, on tipo samo daj tu kod, kupiš onaj tipa na karticu i tu u kuca šifru i klik skine tipa pare i tipa on preko telefona njemu njemu prodaje na Ovaj i ja nisi kupio, sorry, jednostavno nemam čime. Taj moj drug koji skinskin se se on tako da ni nema to uopšte. Овај тако да не сум могу типа ја не сум могу да питам некој некој неко, таму човека авиону овај дали хоче да ми купи на на оцере с картицо а да му јадам Ци, ја том, човечку, дам паре. Чи ја дам то чеку дам паре, чеш 20 долара, а он ми купи картицо. Искам ми искам за типа да ќе најде некој нормално кој хоче типа да ми да ми купи па да му ја дам паре. Некој само нема нема вес. Овај ниту ни, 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 О, тако да се ми ближимо, ближимо тој то идеологи. О, тако да се да за библиска нумерологија. Онда број број 10 е број закона. Каде 10 десет Бож твој творчеви закон. Ти што многу места овај места на кои се број 10. Ko to je simbol za zakon. Za zakon. Onda imate broj, ok, to je 12, to je ponovo broj zabranih i to je broj punoledstva. Kad stavi se punoledstvo, da je čovjek ušao, da je zabran, da je ušao u, u, da kažem, u, zrele, u, zre, u zrelost. Zato kao ima, ima simboliku broj 12 ovaj to su neki kažu 13 da da se da se ovaj da se da broj 13 da da se s 13 godine o, kako su ove ulazi u kod je vre, u ponoletstvo ova a broj 13 ima simboliku duhovnosti duhovnosti i Ispred, tako da upravo i broj 13 tipa nema neku tu demonsku tipa, oni govore broj 13 to je demonski znak ovo, ne, broj 13 nema veze sa demonima, to je vrlo, vrlo pozitivan znak, i proto to, ko je on uspio broj da, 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 da ga svi ljudi mrze taj broj, broj 13 kao, 13 broj na mačka ovo, O, tako isto sa biblijskom numerologijom i sa biblijskim, biblijskom astrologijom. Ova, on imate tu kod brojeva, koja je tako još bitan broj, da kažem, ima tu još ja, ja, sigurno brojeva, ali, ali ovo su neki najbitniji, da kažem, brojevi. I su tako astrologija. Čekam, kažem, na nebesim postoje 12 polje iz koje izlaze ljudske duše, i recimo jedno polje, kao recimo moje, a krav, to je pod ovom, ovim paganskim škorpijom, to je a krav. Ta, e, e, ljudi iz tog polja, svi su, kaže, evo, što baš ne pročitam za to što kaže, za recimo za moj taj a krav, znak koji po, po, ovim na našem se kaže škorpij, to je a krav. Ja kažem. krav Vladajuća planeta Mada Mada Ma a, Ma Adim, to jest Mars, kaže element je voda, osobina strast, znači emocije, kvaliteta kvaliteta a, tih ljudi je stalna, znači kad nešto to rade su stalni, nije tipa da danas me zanima ovo, za pet dana će za mene da me zanima toto, ono to, drugo. Ne, kaže da su to da su stalni. Tipa kao kad tipa ako su hote jedne osobe a, jednog целја то цитирате до краја. Исто кај ја. Че ја, кад се залюбим на некој девојка, кад му вези, ја само она, она, она и то е то. Никак не би преварио ел типа тако Не, само ме земат таа особа и тоа е просто то. Са да ми се нека друга после, не, су... Од док се везе, не му да ми се нека друга скине и гола, ба не занимаме. Видимо се пријатно, до да видјење. Каже, квалитетът на них луѓе е стален, Sta, su stalni kad nešto rade stalno znači stalno to nešto ovaj uh, mi su promenljivi tipa, tipa ja kod tipa ću ja ne znam ni ja da se ekstremno povetim fetom pismu znači to da me smori za mesec dana ću da budem stala kaže mana im je agresivnost borbenost to im je kao mana znači mana ovaj a agresivni su, ali ne mislu da tipa ono bio bio ljubi ljude po poli, policiji, već tipa su ono i kad se bore za, za, za neki cilj ili tipa kad se bore za da istere istinu, su agresivni. Ja sam takav, ja kad tipa, kad tipa sa nekim deb, debetujem tipa u vezi Biblije, u vezi Svetog pisma, ja bukvalno pokažem како да покажам неку врсту агресија. да е како испремно ново што ово што каже за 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 мој дух. Каже боја црвена. Ја боја црвена воли, мислам оно. Ние да имам неку моја милена боја искрено е плава. Искрено. Плава и црвена. Ето, тоа се тоа се две бои кои највише воли. Така да, може да се многу носи о плаву, па ми ушла у мозак плава, оно плава застава израелска плава боја, во големо генерално. генерало. Овај али црвена боја ми е врло драга боја, така да е волим. Драги камени ми е хад, искрено слабо се разумем у драго камење, така да плерам да тај камен да купим, он изгледа за да овако. Ово, ако се види доле каменчиц, браун, тоа хоти да купим. E kaže, životni vek je više od 80 godina. Tipo, ja sam, sad, ja sam či, či čitao ove, kako se zove ove sve horoskope, uh, škorupi, bukvalno piše jedino da je, da je preko, da je preko ovaj, 8 80, 80, 80 godina. Ovaj, da, da bukvalno je naj, najduži životni vek. I ovo što kaže generalno za moj taj akrav znak. Kaže, uh, osobe rođene u znaku akrava su jake, to je istina, hrabre takođe, bezkompromisne takođe, energične takođe, istina, i pametne ličosti takođe. Imaju, imaju logičan i razborit način razmišljenja, istina je, i zaključavanja, istina. Ali su uvek ostrašćeni, istina. Pored toga, um, оне су озбилне, истина, компетентна истина, лојална истина, борбена и поседуваат развиен смисла за оно што е практично. Истина, врло сум екстрено практичен. Тој па рецимо, не знам ја, не знам ја, sad, sad tipa ljudi su neki, ovaj, uh, misluju, da li da budem s nekim u vezi ili ne, ili da li da odem u Izrael ili tipan ili ne, i da li da ovo, da li da ono. Tako mene nema. Ja tipa ako mi se ujde u Izrael, ja kupujem kartu, ako imam para, idem u Izrael kada priče. To je prosto, prosto činjenica. Če ja to kupujem, ja te rešavam i to kada priče. Нема тук мене, дал да ово, дал да оно, дал да одем, дал да не одем, дал да будем со ви му овој вези, дал дал да не, току мене нема. Дал да, току мене нема. Ја идем, хочу, хочу, нечу, нечу, нема тоа сега премишем 500 години. Кажа дали. Мистични су и магични, истина. Тајанствени и врло и врло и врло, врло страствени, истина е овај ovaj... имају наглашен интерес и смисла за све облике окултизма, оно што е скривено, тражи истину, ускривено истина Како каже Месија, тражите искрено истину, и истина ќе вас ослободити. тоа е тоа е тражи. се не упустију циљеве кои не се предходно следали и лоцирале истина. pouzdane su i vrlo osetljive. Istina. Da bi postigli svoje ciljeve, obično ne biraju sredstva i znaju ako je potrebno da budu i agresivni. Priznajem nažalost istine, ali priznajem nažalost. Agresivnost je deo njihove prirode. Istine, to, je, to ja iskreno znam sebe, tako da i jeste istina. Ne agresivno, tipa bijem ovo, tipa uh, sam žustar, ono, tipa, borim se, ono, najčešće ne, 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 ne što mogu. Kaže dalje. E, pod, pod normalnim okolnostima su ovaj, agresivni. Da, bude, da budu mirne i plemenite. Nisu, konform, nisu konformisti. Istina, mene ne zanima da li tipa da spavamo u baldahinima ili u krevetu iz forma ideala ili tipa, ne znam, je totalno ne zanima konformizam, totalno sam opresan od toga. Odažno nisu konformisti, ali znaju biti ljubomorni i posesivni, verojatno. A često a često i egoistični, pa u nekim situacijama. A Krav ponekad ima mračnu prirodu, pa pff, nekad se desi, pa je uvek nezaboravan, pa je uvek nezadovoljan. Istino, to je isto. Težak jeste licemeran, pa ponekad će to desi, prkosan i pakostan. To kad me neko stane na žulj, ali tipa bukvalno ja se trudim da da i stoj sebe da to bukvalno blokiram u sekundi. Izvana deluje kao flegmatik, ali u, u, u sebi je kolerik, to je istina. A, ipak zna biti vrlo principijedan i vredan, istina. Brine se o svojoj porodici i osobama do kojih im je stalo. To je do, do krajnjih granica se brine prema partneru osje, osjeća duboke, duboke du, du, du emocije i strast. To je ekstremno istina. To popisujem jedan kod jedan. I vrlo je posesivan. <laughs> to je istina, istina. Priznam. I neredko do samo uništenja. Bukla <laughs> to. Jer ti tipa, kada ja u neku devu koju tipa, ja sam ljubomoran ono level od nula do ilija. Ja sam ilija, znači od nula do ilija. Vernost i im je imperativ i sama pomisla na priljubu ga dovodi do besa. To isto Svi ko mi znaju, znaju tipa da su mi prevare, ono, dno, dna, ono, fujčina, da mi to toko ligavo. Imao sam dve vernice, devojke, obe su me prevarile, to mi je toko ligavo. Ja se nadam da treća, da bude ta sreća, i da me ne prevari, jer tipa ako me prevari, bukvalno ne znam, da ostajem do kraja mog life-a bukvalno solo. Kunem se. Um, je izrazi, izrazitu ma magnetičnost za suprotan pol i najseksipilnije od svih znakova. To je moguće. To treba da kažu drugi, ne ja. Uvek je željen uzbuđenja, pa partneru nije lako da ga zadovolji. To mislim da je istina. Воли дом и децу, које се труди исполнити све желје. Ја немам децу, али ћу кога ви имам исполнити све желје, оне кои су нормални. Буквално све. Економија му иде од руке, тој с парама сам, нажалост, врло добар. Тоа се одлично. Везање за стицање материјалних добара, некад сам био, више ме тоа нешто многу не занима. E, dobro se snalazi na poslovima rekonstrukcije, rekonizacije i traženja novih rečenja i mogućnosti. Ako se, ako se odredi, za to može biti izvestan vojnik, policajac, tekničar ili učitelj. To je moguće. Zbog svog buntovništva su, a kravi su često revolucionari, buntovnici i anarhisti. Teraju pravdu svoju, kao ja. U poslu ne znam za kompromis kada je u pitanju određeni zadatak i postizanje zadatog cilja istina strogi su i ne popuštaju prema svojim usrednicima i počinjenima ali najpre prema sebi ne tražim u fazonu sam ne tražim raz, u fazonu sam ne tražim razumevanje i milost za sebe ali nisam popustljiv ni prema drugima istina ja kada je do do kada ja, kraljica je bila jedna žena da čisti kod moje majke Ja da kažem, alo, plaćaš je, a ona tu se glupira. Či ako se uzdra da čistiš, čisti. Ako ne, daj otkaz i vidimo se prijatno. Ne ona, ajde, pusti ovo, nema pusti je. Si da čistiš, prema mi ti ispiješ to kafe i puš cigare, se troješ. Kako mi kući? Čisti, to kako to se treba, posle ti pa se troji. Tako da to je vrlo istina za, za mene. Generalno, generalno govoreći, kravi su u, u proseku posljeduju, posljeduju dobro zdravlje, slabe targe su im oboljenja u, u genitalnim organima, ginekološke spe, smetnje, ciste, promisli kod testisa, a, pored toga ako mu skrca su glava, uši, zubi, kišma i nogi. Delimično de jeste istina. Skoro sve istina. Zubi, uši, kičma, noge iskreno, sve istinu. Ovo je moja moj, moj greška. Ako žena jetra zubi i oči. A, kritične godine za muškarca su u detinjstvu, istina. A zatim, u 20. godinama, 20. godine kad sam bio, pa istina je, istina je. A, 42. i 47. Ukoliko to preživi, dugo će živjeti. Tako da se molim tvorcu da preživim samo 42. i 47. godinu. A... A živit će preko 8 godina. Ako žena su kritične godine 18. mesec života 9. godina, 15. godina 18. i 34. godina. Tako da ovo je bukvalno kod mene bukvalno neću da lažem ali 100% je ubođeno do daske. Znači sve što je napisano bez imalo glume je 100% istina. 100% Kad čitamo neke Mickey Mouse ovaj horoskope, to sam mislio da ja bih čitao pre Vi to više ne Ali kako se zove Ovo ovaj, je bukvalno Mickey Mouse tipa za zdravlje, stvarno nešto menjaju, Ovdje ti stvarno so kaže Koji su ti problemi Ovaj, za zdravlje, za posao, za ljubav, bukvalno neke kluposti koje imaju veze sa životom A ove ovaj astrologinje, one samo činu pare Tako da to Та постои две астрологии. Постои библиска, она испирана на права еврейска и постои паганска. Постои на кој со тоа умешно кој не направи циркус. Боранио. Овај. така да кажем, че постои библиска нумерологија, библиска астрологија, паганска нумерологија и паганска астрологија. Рецимо, како су овај мудрати се истока, долазили, ева, рецимо, рецимо, почнем само тази хитри да најдем. Ina sekunda. Sekunda. Ina sekunda, sekunda, sekunda. Evo, kada je Matej 2.9 kaže. Oni, saslušavši kralja, Mislim da to je to Irod, valjda. Da je Irod. Pogljuše i gle, zvezda. Koju, zvezda koju videše izlazak iđeše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se povrh mesta gde biješe dete, misle na mesiju. Kad ugledaše zvezdu, obradovaše se radošću u veoma velikom, kaže. Uđu u kuću i ugljidaše dete Mesiju s Marijom, majkom njegovom. Padnu u ničice i poklone mu se do zemlje. Otvore zatim svoje blago i prenesu mu darove zlato, jer je kralj, tamnjan, jer је je ovaj svrhsvestanik, profestanik i smirnu, jer je Mesija. Znači, oni mu tri, tri, oni su mu tri stvari darivali. Zlato, jer je kralj. Tamjan, jer je profestanik u hramu Jehovinu. I smirnu, jer je mesija, smirna, tamen i zlato. I šta? Neko ću da kaže šta su so ovi mudraci bili okultisti, da neki preci, prezivali demone, bavili se nekom paganskom astrologijom. Znači postoji paganska astrologija, koja je to nemoj, rideš pet dana van kući, i gaze kola, seli se tad retrogradni Merkul koji tipo tipa ušao sa sadrđećim Jupiterom u osmi kući, to je nebuloza. али постоји виблизка, а како се ова е која као овие овие три мудраца, а поново број 3, е тој е симбол за свет свет светка дошка дошка дош, троје, овој и први Месија, Месија о когар постојат хашема од Јевове да да го лјуди славе, ире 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 постоји наспас Така да, то би то било о како со од овог видео Мислам дека малку сум го проштирио, али таква е просто тематика. Ова и така да ова постои библиска астрологија, библиска нумерологија и паганска нумерологија и паганска ова астрологија. Така да бавите се библиском нумерологијом, библиском астрологијом. Како се тоа бавили? О три мудреца, Творат каже, немој, немојте свој живот да предодредите ова како се зове звезда мовон. Тоа е таа паганска астрологија. Каде типа то, ја не могу се селим ако типа не типо не само ти со тие по кои бакице да ми види на натална карту, тоа тоа. е та и доро астрологија. И каже творат, каже: Немој да полдаш очима својим ка небесима. i da vidiš sunce, mesec i zvezde i svu vojsku nebesku i nemoj da tvoja, tvoje oči budu zavedene i da i padneš ničice i da im se klanjaš. Jer ih je Jehova, tvoj tvorac, dao svim narodima oko tebe. To kaže tvorac. Možda mi činim samo sekundu. Da, kaj mi skoji to je tačno stiha. Samo sekundu. Evo. Ponovljeni zakon. 4.19 kaže. I da se nebi, kad digneš svoje oči prema nebu, te vidiš sunce, mesec i zvezde, svu nebesku vojsku, dao zavesti da im se klanjaš. Upravo to. Ako ideš kod bakice, da ti stalo kaže kad ćeš se seliš, када најш љубов во оно тоа е кога виста членење тим звездама каже да ја завести тим да се члениш и да им ишкажеш што воне е Јахве твој творец до да свим народима под небом а Вас е Јахве узео и извее Вас из Египта из оне печи разгорене да постанете народ негове, баш седине то што сте данас. Ја да да о то не може стим. Значи каже немој да се кланеш или стуеш или ми кажеш што вани. Или ќе јахве твој творец да дава сви народи око тебе. Така да Постои, постои библиска астрологија, постои тоа се то, то, што постои на немесима, ал творот каже немој да предадеш значи, толку значеј, толку важност оме. То постои ти то знај да си да постои 12 поля, да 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 не спојува да да твоја поле каде дрика кај дрика се ово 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 да каде кај дрика се то твој твој то поле, али немој да ја толку дубоко да твој живот подредиш астрологиј. Тако да то је Амен, то је Алелуја. tako da то је да то да овијдеа. Желим вам благослов сима одихове творца небеског, у име Месије, Хошује Хамашија, Христа, да спаси и оно што је изгубљено, ако може. Тако да, то је да то да овијдеа. Желим вам благослов сима. И то је то. Лајла шалом Поздрав.